Ovo su neki vrlo zanimljivi i, verujem, korisni trikovi za one koji vole da majstorišu po kući. Lično nisam jedna od tih, kad god se nešto pokvari, ja samo tata i on dođe i popravi vodokotlić i česme i šta god treba. Tako da će se on sada vrlo smejati kada mu ja budem davala savete, ali eto, desilo se i to tata u životu, da nešto naučim i znam. Pogledajte koliko možemo da olakšamo sebi kada tako nešto majstorišemo uz pomoć ovih lakih jednostavnih trikova. I zato baš nisam obukla radno odelo da bi pokazala kako, evo, neću da se uprljam, iako bi se možda od svega ovoga uprljala. Naprimjer, kada nešto, pogledajte ovde, hoćemo da farbamo i sada stavimo neku kantu ili u ovo baš za farbanje, farbamo i onda nakon svega toga ovo nam valja prati. I to nam uzme više vremena nego samo farbanje, jel tako? Rešenje za to je da uzmete foliju aluminijumsku, stavite unutra, možemo i ovu manju, možemo i ovu veću, sve jedno. I posle toga ovako unutra stavimo farbu. Mogu da prespem ovu koja je ovde. Opa. Tako. I sada uzmemo i tu možemo lepo tako da farbamo, da koristimo. Samo lepo to utapkajte, da ne bude ovako, nisam do kraja utapkala. I kada sad sve to završimo, i bilo bi dobro da bude iscela, da bude, uzmete malo veću foliju, da ne bude iz dva dela, bit će mnogo jednostavnije i neće nigde da prolazi. Kada sve to završimo, sada može da se cela umaže svuda i da bude celo od toga. Samo hopa, hopa i bacimo i ostane nam ovo ispod čisto i nema potrebe ništa da se pere. Malo čas je, dok smo ovo pripremali, neko rekao, pa meni ovo i nije nešto, dok je Vesa naš rekao, pa meni baš jeste. Tako da, ko voli, neka izvoli, kome se ne dopada, neka radi po svom. Sljedeća stvar, ovo mi je isto bilo vrlo zanimljivo kada sam prvi put videla, a sada ću da pokažem i vama. Imamo šrafove koji su svuda ovako rasuti i uglavnom kada nešto treba negde da, to je tekstere, pardon, da nešto sad kucamo bilo gde, onda ih tražimo gde su, šta su, pa jedan, pa drugi, pa treći. Kako bismo uvek znali da su na mestu i pri ruci, uzmemo ovaj glue gun, malo lepka. Mislim da to može i sa ovim super lepkom, svejedno. Magnet koji stavimo ovde gore na čekić. Zalepimo i sada gledajte. Tu mi je, stavimo onoliko ekserčića koliko nam je potrebno. I sada kad krenemo da kucamo, opa, opa, treba mi sledeći, evo ga. Pa mi treba još jedan, evo ga. Tu su mi na mestu, zar nije zgodno? Tata, znam i ja nešto. Bolje da se ne hvalim mnogo, reću mi tata, ej, dođi sad pa radi kad dođem kući. Sljedeća stvar, ako niste vešti u kuckanju eksera, kao što ja nisam baš, da ne biste ovako prste, vrlo zgodna stvar, uzmete klješta, stavite između ekserčić, ovako, i držite tu i lepo kucate. Koliko god hoćete, ništa vam se ne može desiti vašim prstićima. To isto možemo da uradimo i sa štipaljkom. A ovako. I da kuckate. Dok držite štipaljkom, možete isto to da uradite i sa češljićem. Ako nemate ništa od ovoga, stavite ovako. I to je damski, čujem negde. Ovo je damsko kucanje eksera, da. O, ali nije baš najbolje, pošto najlošije drži. Preporuka onda bolje, mada može da posluši. Eto. Sljedeća stvar, ovo se zove šrafilica ili akumulatorski zavijač, zapamtila sam i taj drugi naziv. E sada, postoje oni koji na ovom dodatku nemaju magnet i onda kada stavite ovde, hajde, on padne dole ekser. E sada, ako hoćete da ostane ovde, da stoji ovaj šrafić, onda uzmete ovaj magnet, stavite tu gore i sada, kako stoji?
Vidite, i sada možete lepo da vam bude lakše. Čekaj, budi tu i evo da ušrafite. Nemojte, ja neću. Ali oni koji znaju to da rade, olakšat će im sigurno. Tata, ovo je za tebe. Mislim da su zgodni, stvarno i praktični savjeti, tako da, kao što rekoh, ako majstorišete, neka vam nešto od ovoga posluži, ako nećete, nemojte da se smijete tamo, iza svi mi se smeju s ovim što sam sada radila. Tata, u pomoć ipak.